SPS-u je stalo da se problem sa isplatom ratnih dnevnica za učesnike ratova od 1990. do 1999. godine što pre reši, rekao je odbornik SPS-a Dragan Jeremić na konferenciji za novinare održanoj nakon završetka protesta rezervista. On se ne rešava u Skupštini grada Valjeva, već u vladi Srbije. Zaista ja nisam na jedan način izdao te ratne vojne rezerviste, apsolutno sam uz njih i vrlo je nekorektno uopšte pričati tako nešto. Ono što je po meni veliki problem koji danas nije iznet, to je da neki način možda i namjerno se prećutalo da smo mi odlukom utorak, odlukom Skupštine Valjevo, ono što je sve što je u moći našoj kao odbornika, mi smo na kraju usvojili tu jednu odluku koja je na neki način vratila sva prava vojnih rezervista koji su imali do 2000. godine dok je SPS bio na vlasti. To apostrofiram, 2000. godine su oni imali sva ta prava, onda su 2000. polako im ukidana i mi smo im pre neki dan to se ponovo vratili. Poslednjih 8 godina se pokazalo da je SPS bio u pravu kada je krenuo u odbranu zemlje, jer je očigledno da cilj nije bio Slobodan Milošević i SPS, već otuđenje dela teritorije Srbije, smatra Dragan Jeremić. Bradić je u pravu kada kaže da su oni naše nasleđe, ali mi ne bežimo od toga i slažemo se sa njihovim zahtevima da svima treba isplatiti dnevnice. Stoga SPS to već rešava i nastoji da ubrza postupak. Država je napravila propust jer nije odreagovala na nelegitimne odluke pojedinih sudova i sada postoje zakonski uslovi za isplatu ratnih dnevnica po osnovu prethodnih presuda. I evo ja sad pozivam Bradića i kažem da će ovo Socijalistička partija Srbije će apsolutno stati i nastojati da ubrza taj postupak da ta komisija to reši. Neki ljudi su ostvarili svoja prava i došli do neke enormne dnevnice, enormnih zarada na jedan kriminalan način. To država nije reagovala. Država nije reagovala na odluku i na rešenja i presude koje su neke sudije, neki tamo ljudi koji su imali veze sa tužilaštvom i sudom iskoristili pa dobili te pare. Država ih nije osudila, nije ih krivično teretila, na taj način dala legitimitet svima da jednostavno svi imaju pravo na to. Jeremić smatra da se štrajkovima i protestima ne može ništa rešiti, već samo zakonskim propisima. On u svemu tome vidi i nastojanje pojedinih opozicionih partija da zloupotrebe nevolju rezervista. Evo kažem, apelujem na naše valjevske vojne rezerviste da ne budu ničije oružje, ničijim rukama. Ne može gospodin Hrci da izađe za govornicom da preti SPS-u koja sramota, da kaže vidjet ćete vi šta će biti. Pa mi smo na kraju ta ekipa koja je sada tamo uglavnom je ljudi koji su bili vrlo bliski SPS-u, bili i članovi SPS-a. I daleko bilo da smo mi protiv da oni ostvaruju bilo kakva prava. Znači, apsolutno smo za, ali nećemo da budemo mi ti koji će realizovati Krstićeve političke ideje i ostale priče. Pobeda za Valjevo je pobeda za Valjevo, ima svoja legitimna politička sredstva kojima se bori, ali ne na račun SPS-a i ne na štetu SPS-a. To svima bude jasno. I ono što ja molim ratne vojne rezerviste i njihov vrh je da sve one zahteve za koje misle da treba da se reše donesu kod gradonačelnika, kod zamenika gradonačelnika, kod sekretara opštine, jer se to ide regularnim putem, da se to regularnim putem dolazi na Skupštinu. Mi smo tamo glasali kao protiv nečega. Mi smo glasali protiv jedne Krstićevog predlog da uputimo apel Skupštini Republike Srbije, da Skupština Republike Srbije što pre reši problem ratnih vojnih rezervista. Mi smo u tačci koju smo doneli, koja je vezana za vojne rezerviste, svojom odlukom jasno stavili do znanja na čijoj smo strani i jasno smo uputili apel na malo drugačiji način Vladi Republike Srbije da što pre reši. Nismo slagali rezerviste kada nismo prihvatili predlog pobede za Valjevo, jer smo takav zahtev već uputili Vladi Srbije, istakao je odbornik SPS-a, i dosta nam je više nerada u Skupštini. Dosta mi više Skupština koje 4 sata provode na usvajanju dnevnog reda. Jer opozicija opstruiše. To je ona teza, oni su živi samo dok ne počnu problemi da se rešavaju. Čim krene rešavanje problema, njih nigde nema, jer ne znaju šta će dalje. Oni ljudi nikad nisu učestvovali u gradnji, oni uvek učestvuju u razgradnji. Hajmo malo da gradimo, da pravimo nešto. Evo kažem, ja smatram da je vreme takve političke komunikacije davno prošlo. Apelujemo na rezerviste da nema potrebe za prisilnim rešavanjem njihovih problema. Toga je bilo previše u našoj zemlji i sada bi trebalo drugačije rešavati probleme, rekao je Dragan Jeremić.